Dobro jutro, Julija, koja doručkuje dobro, evo ga, žučka, i ovo je cicka crni panter, vidite, ona doručkuje dobro, dobro, a izuzetno. Dejan Čupart. Hvala što ovo pratite, podržavate. Ko ne prati, neka zaprati, subscribeujte, lajkujte, šerujte, delite i na taj način pomognite. Dejan Čupart. Prvo je došlo žuće. Prvo je došlo žuće. Sad ćemo da damo i šarenku. Njame, njame, to vam je to, ljudi.